Prelazimo na temu dan u danu uživo. Odluka da se na predlog fondacije Tijana Jurić uvede doživotna kazna zatvora bez mogućnosti uslovnog otpusta za teško ubistvo, silovanje, obljubu nad maloletnom osobom, trudnicom i nemoćnim licem izazvala je burne polemike na društvenim mrežama posle odluke nekoliko nevladinih organizacija da od Ustavnog suda traže da preispita ustavnost promene Krivičnog zakonika. Šta je predmet polemike, koji su razlozi za žalbu Ustavnom sudu, u temi dana govore Igor Jurić, osnivač fondacije Tijana Jurić i Bojana Selaković iz organizacije Građanske inicijative. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Gospođo Selaković, evo odmah na početku da popričamo inicijativa 9 nevladinih organizacija, je li tako, da se ispita ustavnost ove promene Krivičnog zakonika. Na čemu se temelji taj vaš zahtev? Šta vidite kao sporno uvođenju doživotne kazne? To je argumentacija koja je više puta izrečena u tom periodu pre usvajanja i izmena Krivičnog zakonika i u periodu dok je on se nalazio u skupštinskoj proceduri. Prosto postoji jedna grupa predstavnika stručne javnosti i ja tu moram da kažem da nisu u pitanju samo ovih 9 organizacija koje su to pokrenule, već zaista veliki broj sudija, tužilaca, advokata, pa čak i advokata iz onih međusobno suprotstavljenih tabora, su se protivili na ovakav način izmenama Krivičnog zakonika, s obzirom da to nije u skladu sa nekakvim praksama i standardima u toj oblasti. I ono što je mnogo važnije jeste da u odnosu na ono što je bio inicijalni predlog narodne inicijative, koja je na neki način i pokrenula ceo taj proces, taj korpus krivičnih dela za koje se može izreći ova vrsta kazne je proširen i to na jedan vrlo sporan način. A dodatno kada govorimo o samom procesu na koji način su izvršene izmene zakona, dakle u jednoj vrlo brzoj proceduri bez adekvatnije argumentovanje javne rasprave, sve to na neki način ostavilo bojazan da i stvorilo bojazan da nije najadekvatnije promišljeno i da prosto to što je uneto u Krivični zakon zaista menja bitno pravni režim u toj oblasti, a što na neki način i može biti predmet postupka kod Ustavnog suda. Dakle, ta inicijativa koja je podneta Ustavnom sudu, ona isto tako može da se podnese za bilo koji drugi zakon koji je donet. Evo, koliko sam čula, recimo, danas su kolege iz jedne druge organizacije iz Fonda za humanitarno pravo podnele inicijativu Ustavnom sudu za ocenu zakonitosti Zakona o izvršenju i obezbeđenju. Svaka od ovih organizacija koja je ovde potpisivala podnosila je inicijative Ustavnom sudu za druge zakone, tako da prosto mi smo se opredelili da iskoristimo jedan pravni mehanizam koji je dopušten i dozvoljen u pravnom sistemu Republike Srbije. Zakon je usvojen, on je počeo da se primenjuje, a sada kako će se Ustavni sud izjasniti, to ćemo da vidimo. Gospodine Juriću, šta vi kažete na ovu argumentaciju? Prvo, apsolutno ne mogu se složiti samo sa jednim, a to je da je naša inicijativa proširena sa nekim delima koje nemaju veze sa tim. Znači, to je stvar samo sa kojom se ne mogu složiti. Znači, ja podržavam sve ove organizacije da oni zaista traže i potraže to od Ustavnog suda. Da li je to zakonito, da li nije, da li to podleže Ustavu ili ne podleže, nemam apsolutno problem sa tim. Tako da ja pozdravljam, ja sam potpuno siguran da će Ustavni sud presuditi onako kako i treba da presudi, a to je da će ova doživotna kazna zatvora zaista biti potvrđena od Ustavnog suda, jer tu zaista ne postoji ni jedna prepreka sa kojom bi Ustavni sud mogao da takvu jednu kaznu uopšte poništi. Mm-hmm. Sad, pominjali ste da postoji mogućnost žalbe Ustavnom sudu, ova oblast je posebno osetljiva, zato što se govori o ubistvu, silovanju maloletnih osoba, trudnica, nemoćnih lica. Vi ste reagovali kada su se neke od nevladinih organizacija na Twitteru, na društvenim mrežama, ali tako, i na javnom servisu oglasile, rekavši da će podneti žalbu Ustavnom sudu. I upravo to što ste rekli, da, evo, rekli ste Centar za prava deteta, taj njihov stav je licemeran, rekli ste, i nije normalan po vašem mišljenju. Međutim, to je izazvalo lavinu
kritika, pretnji, optužbi. Danas su podnošene i krivične prijave, o tome ćemo pričati. Da li mislite da je to, da li ste očekivali da u tom pravcu krene na taj vaš tweet, na te vaše opaske, da u tom pravcu krene ta rasprava i polemika i da se izrodi u tako nešto? Da, apsolutno, niti želim, niti sam nikad podržavao nasilje i ja to apsolutno nisam želeo. Ali isto tako kako sam rekao za organizaciju, pričamo konkretno Centar za prava deteta, kako sam rekao da su licemerni, što ja smatram da zaista jesu, to od sada odgovorno i potvrđujem još jednom, jer ne možeš da u svom imenu, samom nazivu imaš Centar za prava deteta, a ovde se žališ na doživotnu kaznu zatvora za ubice dece bez mogućnosti uslovnog otpusta. To je za mene apsolutno licemerno. Sa druge strane, ja ne želim da budem licemeran, da ja pričam. Neka organizacija je ponela neku žalbu u Ustavnom sudu, zato je... Ne. Pa ja, moja organizacija stoji za svakog svog postupka. Fondacija Tijana Jurić, sve što uradimo, mi stojimo iza toga. I što smo rekli, što smo uradili, pa hajde stanite i vi. Ja ne mogu da sada branim i da kontrolišem milione ljudi u Srbiji kako će reagovati. Nažalost, naše društvo je tako. Nažalost, naše društvo je uopšte pokazalo da nismo dovoljno tolerantni, da ne razmišljamo dovoljno svojom glavom, da zaista nasilje nas svugde okružuje i tako ljudi postupaju. Ja, ponavljam još jednom, i kasnije sam rekao, ne želim jednostavno da tu bude bila kakva hajka na te ljudi, ali hoću da kažem, ne možeš da budeš lice, ne možeš da se ovde boriš za prava dece, a ovde kažeš, žalit ću Ustavnom sudu zato što se treba dodeliti kazna, doživotna kazna zatvora za ubicu jednog deteta. To jednostavno nije korektno. Onda nemoj da se baviš decom, bavi se ljudskim pravima, što ja podržavam gospođu Selaković, gospodina Ćurčića, sve te druge organizacije, društvo sudija koji su potpisali, sada ih ne nabrajam. Apsolutno, evo, pozdravljam, super, idemo da vidimo šta kaže Ustavni sud. Nemojte vi iz Centra za prava deteta da vi šaljete i da vi budete neko ko će se žaliti na takve presude i na takve kazne. To jednostavno nije fair. To jeste upravo ono što je negde najspornije po meni u celoj ovoj priči. Ja potpuno razumem gospodina Jurića koji to iz svoje perspektive vidi na ovaj način, da on prosto ima mišljenje, kao što je njegovo mišljenje bilo da treba pokrenuti inicijativu, i što je potpuno u redu da prosto građani koriste mehanizme koji su im na raspolaganju, da skupe potpise za podršku i da prosto iz svoje perspektive sagledaju kako neki problem treba rešiti. Međutim, ovde i niko nema problem sa tim. I niko od ovih organizacija nema problem sa tim i niko vama ne osporava pravo na to vaše mišljenje izraženo na taj način. Međutim, mi ovde imamo mnogo više problem sa državom, koja je bila ta koja je trebalo taj proces da usmeri na određeni način, da ga sagleda, da sagleda ove predloge na određeni način, jer prosto moramo biti svesni da je ovo svojevrsni presedan u našem zakonodavstvu. Nijedna druga narodna inicijativa, iako ih je bilo, evo, ja lično sam učestvovala u jednoj 2012. kao jedan od inicijatora kada smo 180.000 potpisa skupili za ukidanje PDV-a na bebi opremu. Dakle, jedna tema koju su građani takođe prepoznali i koji su dali podršku, a koja je mogla isto tako da se komunicira u pravcu, evo, svi oni koji to ne podržavaju, uključujući državu i institucije, oni su za to da se neko bogati na grbači dece ili roditelja. Znate, to je takva vrsta polarizacija može da se pravi i u tom slučaju. Kada sam ja to govorio? Ne kažem da ste vi to govorili, već samo navodim kao primjer. Pa ne, ali vi pričate sada o ljudima koji su podneli inicijativu da ste vi mogli. Ja to nisam ni jednom momentu iskoristio, samo se ispravite. Ne, nije problem, nisam ni rekla da ste vi to rekli. Samo govorim da kažem, jednoj vrsti narativa koji postoji u javnom prostoru kad su ovakve stvari u pitanju. Mi sad imamo situaciju u kojoj inicijativa koju podržava određeni broj građana, inicijativa koja je potekla od, da kažem, čoveka koji se na najsuroviji način susreo sa jednim problemom, je stvorila dodatnu vrstu polarizacije, da sada svako ko misli drugačije, on se označava kao neprijatelj dece, protivnik interesa deteta, delegitimizuje se, da kažem, u svim drugim procesima. Na ovaj način, kada gospodin Jurić
koji nije nama ovde sagovornik. Mi nismo u istoj poziciji. I moja pozicija je sada mnogo teža. Ja sedim ovde i razgovaram sa vama kao neko ko zastupa određeni stav, a vi ste neko prosto ko emituje emociju. Vi ste čovek koji je doživeo bol koji je doživeo. I mnogo je teže. Da treba da ćutimo. Ne znači, ali to isto tako ne znači da prosto ne možemo da razgovaramo objektivno apsolutno. O bilo čemu. Evo, razgovaramo potpuno objektivno. Samo da mi pustite, da mi pustite da završim. Tako da, prosto, taj centar za prava deteta je zaista učinio mnogo od svog osnivanja, pa do dana današnjeg. Bez njega i bez većine ovih drugih organizacija mi ne bismo imali različite institucije, mehanizme, sve ono što je u trenutku kada smo, kada se to uspostavljalo, na sličan način smo razgovarali. Slična vrsta polarizacije u društvu postala. A sad mi ne možemo da zamislimo ovo društvo bez zaštitnika građana, bez poverenice za zaštitu ravnopravnosti, bez zakona o pristupu informacijama od javnog značaja. Da li to znači da ta organizacija ne može da pogreši ili da ne greši? Ne, niko ne kaže da ne greši, ali vi na ovaj način isključujete njima, zapravo oduzimate pravo da budu adekvatan sagovornik u bilo ja kom procesu. Ja samo imam svoje mišljenje o tome. I to je moj argument. Mišljenje. I apsolutno sam izneo svoje mišljenje. Oni će raditi svakako kako su zamislili da rade. Ne može meni niko oduzeti pravo na svoje mišljenje. Za mene je to apsurdno. Naravno. Apsolutno. Naravno. Svi mi imamo svoje, evo samo da završim, svi mi imamo svoje mišljenje, ali naravno. Prosto negde moje mišljenje je da bi trebalo da postoji jedna vrsta odgovornosti u javnom prostoru. Jer znate, kada izađe neko ko ima najveću moć u ovoj zemlji i kaže da je N1 CIA televizija. Na koji način? Pustite me, sad N1 televizije. Naravno, pričamo o ustavnosti, pričamo o ovome što smo, nemojte mi sad... Vi sad vraćate se na ustavnost, ali znači mi govorimo o jednoj vrsti targetiranja. Pa nemojte mi pričati o predsedniku i N1, pričamo o... Ja samo pokušam da napravim paralelu i da vam objasnim da je to isti način. Pa jeste. Nije, apsolutno. Samo je različita tema. Apsolutno nije. I različita je tema, vi na taj način prosto isključujete Centru za prava deteta da prosto sada bilo šta radi što se tiče deca. Pa neka rade šta hoće, ja kažem svoje mišljenje o njihovom radu. U redu, to je vaše mišljenje, naravno. Ali to prosto mi ne mislimo da je to adekvatan način to da mislite, se naravno. Procenjuje mišljenje nekog drugog. Apsolutno, da. Htela sam da vas pitam, evo, taj tweet i neke vaše izjave, je li tako, na javnom servisu dovele su do toga da budu podignute i krivične prijave, je li tako? Mm-hmm. Zato što se Centar za prava deteta našao na meti napada, pretnji i svakako je to veliki problem sada za njih. Mm-hmm. Kako to komentarišete? Kako vi komentarišete to što sam ja, evo, dva sudska spora se vode protiv mene, protiv ljudi koji su pretili meni i mom detetu. Kako vi to komentarišete? Šta sam ja to uradio da ja dobijem pretnje da bude na Twitteru isto to istom tom Twitteru da budu pretnje kako ćemo ubiti sutra Igora Jurića, da li ćemo mu odseći nogu, da li da ga udarim autom na pešačkom prelazu ili da ga ubijem čekićem u glavu. Kako tumačite pretnju mom detetu koja je dobila pretnju na istom tom Twitteru i na Facebooku gde kaže ubiću te isto onako kako je ubijena tvoja sestra Tijana. Čime sam ja to doprineo? Znači to je atmosfera u društvu. Ja ponavljam još jednom. Da, ali ako ste imali to na umu, onda ste verovatno i sami imali veću odgovornost u onome što izgovarate upravo na tom Twitteru. Znate kako je to kada vam neko preti? Ali šta sam izgovorio? Rekli ste, stav Centra za prava deteta je licemeran, nije normalan, to ste potvrdili, ali ste rekli Centar za prava deteta podnosi zahtev za ocenu ustavnosti zbog doživotne kazne za obljubu nad decom, jel tako, silovanjem dece i ubistvom, Centar za prava deteta. Da, naglasili ste to. Apsolutno. Jeste podvukli to na nekakav način i upravo to je izazvao lavinu reakcije. Naravno, zato sam i rekao. Sve druge organizacije koje su potpisnici te žalbe, apsolutno pravdavno. Ni za jednu, nemam ni jednu reč protiv. Čak evo, podržavam to što su radili. Mm-hmm. Ja vam još jednom ponavljam, ne može Centar za prava deteta da se bavi time. I ne može Centar za prava deteta da se bori za prava dece
A ja sam rekao još jednom, i moram to da ponovim, bez obzira što vi meni sada pričate, jer ja kao, kako kaže Bojana, ja sada ne mogu da pričam sa vama zato što ste vi emotivni. Pa naravno da sam emotivan. Ja znam o čemu pričam. Jer ako moje dete, ponovit ću još jednom, i moram to da kažem, ako moje dete moli ubicu da ga ne ubije 5 minuta pre samog ubistva, i taj čovek ubije, i sada mi raspravljamo o tome ko treba da ima veća prava, da li ubica mog deteta ili moje dete. A oni se bave pravima deteta. Dobro. Samo da završim. Još jedno. Pritom, želim da pitam i Centar za prava deteta, sve ove organizacije koje su potpisnici žalbe, da li ste se javili meni i mojoj porodici ikada od momenta kad mi je ubijeno dete? Da li ste se javili roditeljima male Anđeline, bilo kom detetu koje su ubijene zadnjih 10 godina? Pitajte ih. Ja sa svim tim porodicama sam u komunikaciji. Pa što se ne izborite za prava tih ljudi? Nego se vi borite danas za prava ubica te dece. E, to je meni licemerno. A možete misliti od meni šta god hoćete da ja na nasilje ne pozivam. A to je licemeran stav i tačka. Ovdje sada samo da kažem, postoji jedna druga vrsta problema. Da li su nevladine organizacije na bilo koji način pomogle porodicama koje su doživjelo ovo? Ja koliko znam organizacije koje se time bave više nego građanske inicijative. Koje? Ni jedna. Evo, ja vam sad kažem, potpisujem. Ni jedna. Porodicama čija su deca ubijena. Dobro, ali... Ni jedna. Evo, sad, znači, evo, ne. Ni jedna. Ali ne možete sad, vi sad opet delegitimizujete to. Znači, mi pričamo o kažnjavanju ubica. Delegitimizujete ili ne? Ni jedna. Mi pričamo sad o kažnjavanju ubica. I to je stvar krivičnog zakonodavstva. Znači, jedna materija koja... da kažem, ima veze isključivo sa krivičnim pravom. I vi zamerate sam proces kako izgleda usvajanje izmena krivičnog zakona. E, a onda kada vi to stavite u kontekst prava deteta, mi onda dolazimo u situaciju da ja isto tako mogu da postavim 1000 pitanja zašto baš ovoliko ljudi je u stanju da se aktivira i podrži ovakvu jednu inicijativu kada pričamo o deci koja su mrtva, a kada sa druge strane su u pitanju druge inicijative koje se bore za prava dece koja su živa. Na bilo koji drugi način nijedna druga aktivnost ne dobija ovu vrstu podrške. Ne mogu da vam kažem zašto? Ne, nisam završila. Pa pitali ste. Nisam završila. Odgovorit ćete mi posle. Okay. Znači sada ovdje nekako brkamo babe i žabe, tako mi se čini, i mi sada i dalje zaboravljamo da ovdje pričamo o jednoj potpuno drugoj temi i opet se na kraju vraćamo na to da neko nema pravo, u ovom slučaju Centar za prava deteta, da podnese tu inicijativu. Ma ima, samo ima je apsurdno. Pravo svako. Ma ima, ja sam rekao da ima, ali apsurdno. U redu. Nemojte se baviti da decom. Postoji, naravno da će se bave decom, jer da nije bilo Centra za prava deteta, mi ne bismo govorili ovdje o tome koliko je štetno telesno kažnjavanje dece, mi ne bismo govorili o tome da treba maloletnike zaštititi od krivične odgovornosti, ne bismo govorili o tome da deca na neki drugi način budu zaštićena u sistemu. Da li treba ubiti i da treba ubice treba staviti u zatvor do kraja ili ne? Ne, ali to sada nije u redu što vi tako radite. Pa naravno, ja kažem kako jeste. Naravno, može vama biti da nije u redu ili jeste. Naravno, ali sa druge strane mi se isto tako možemo vratiti i na to opet ko ima pravo šta da govori i ko ima pravo šta da podnosi. Ja se vraćam na to. Ne, samo moram da kažem još jednom. Znači, ovdje nema niko problem sa vama, ni sa vašim stavom. Ni ja nemam sa vama. Mi imamo problem sa državom, sa načinom na koji je to odrađeno, sa načinom na koji su sagledani komentari, ne naši, nego velikog dela stručne javnosti. Da pričamo sada o tome iz različitih perspektiva. Ja isto tako mogu da kažem kakvo je moje mišljenje, a to je da ako sada na ovaj način polarizujemo i ograničavamo nekome, pa bio to Centar za prava deteta ili bilo ko drugi,
pomeramo kriterijume i to je ono što je opasno. Mogu ja? I sutra ćemo na isti način govoriti o nekoj drugoj temi i sužavat ćemo sve više i više, da kažem, tu jednu oblast ljudskih prava, jer šta nas onda sprečava da na isti način ukinemo pravo na abortus ili ne znam, da na isti način se odnosimo prema ženama koje su recimo počinile krivično delo čedomorstva. Nije to, to nije, to su to su posledice koje proizilaze iz... Evo ovako, prvo da pričam, još jednom ću da ponovim. Znači, još jednom ću. Ne osporavam. To im je pravo, neka podnose žalbu. Apsurdno jeste. Tačka. Ponovit ću još jednom. Nikoga nisam pozivao na nasilje i ne pozivam. Tačka. I to je sušta istina svega. Ali kada pričam o tome zašto se ne za druge stvari nisu okupili ljudi, a ja ću vam sada reći, ja ću te ljude okupiti. A znate zašto se nisu okupili? Pa zato što takvim organizacijama više ljudi ne veruju. E, došli smo do toga da se civilnom sektoru u Srbiji više ne veruje. A znate zašto? Zato što nisu iskreni. Zato što se nisu iskreni. I zato što su prevarili ljude. E, ja ću da vam kažem. Ja ću ljude, evo sad radimo... To su ozbiljne optužbe, gospodine. Apsolutno. Ja ću da vam kažem. Ja ću da vam kažem. Možete pričati šta hoćete. To ljudi pričaju na ulici, ne pričam ja. Ali ću da vam kažem sad. Ja ću okupiti ljude. Evo sad se borim da se uvede sistem obaveštavanja u slučaju nestale dece. Ja ću opet okupiti ako treba 300.000, 500.000 ljudi. Prikupit ćemo opet potpise ako treba. Ja ću okupiti ljude. Zato što ljudi meni veruju. A vi možete pričati šta hoćete. Zašto? Zato što imam emociju. Ja ovo radim iz srca. Zato što radim iz srca i zato što sam iskren. Nešto što je neuporedivo. Ja sam iskren i radim to iz čiste, iskrene namere. Ja ću okupiti ljude. Za inicijativu vezano za sistem obaveštavanja za nestale dece, okupit ću opet ljude, još više ljudi nego što sam prikupio kada smo prikupili potpise. Samo nešto, moram da vas pitam. Sad dozvolite samo da pitam. Gospodine Juriću, sve to što hoćete da uradite je nesumnjivo plemenito, humana stvar i svi vas podržavamo u toj inicijativi. Međutim, evo sad ste izrekli ozbiljne optužbe na račun nevladinog sektora i Centar za prava deteta ste na neki način stavili, jel tako, da bude meta raznoraznih ekstremnih. Ne, moram da, jel osjećate odgovornost za to što... Pa ne osjećam. Za pretnje koje dobije... Pa ne osjećam. Ja vam pričam, ja dobijem iste te pretnje. Pa mi smo u javnom životu. Pa centar za... Pa ne dobije, pa naravno. Pa naravno. Pa o tome pričam. U čemu je razlika? Jeste vi bolji od mene? Pa ne. Pa ne, pa niste. Ja dobijam za ono što ja radim. A vi dobijate za ono što vi radite. Ušli smo svesno u to. Ja sam svesno ušao u bitku. Ja sam potpuno svestan da ću danas dobijati milion pretnji i milion da na Twitteru i na drugim društvenim mrežama. Isto kao što ste ušli i vi, Bojana. I tu nema razlike. Samo što vi sebe u ovom slučaju, bez obzira kako vi to shvatali, vi sebe doživljavate u ovom slučaju kao veću žrtvu, a mi smo kao manja. A ja da vam kažem, isto tako, šta je kriva moja druga ćerka da dobije takve pretnje? Absolutno, i zbog čega? To je tako strašno. Da, pustite me ovaj. Znate kako, znači, ja sam vam to i rekla na Twitteru, znači, kada se dešava onaj jedan ciklus pretnje i svega drugog prošle godine, vama lično i kada su vas razlačili i tabloidi i sve što je bilo vezano za to, znači mi apsolutno smo stali iza stava da je to nedopustivo. Bez obzira na to što se mi nismo slagali sa predmetom vaše inicijative. Apsolutno ću stati za vas. Znači to je, znate kako, to je jedna stvar, ali mi nijednog trenutka nismo rekli Igor Jurić nema pravo da podnosi narodnu inicijativu. Po koji rekao? Ali vi sada na taj način osporavate druge. Ma ja vi razumete? Pa nemojte sada da menjate teze. Centar za pa ne osporavam, ja kažem da je to apsurdno. Oni, vi ćete svakako podneti tu žalbu, ali to je apsurdno, Bojana, pa možete sad pričati koliko hoćete. Ne, ali drugi problem, znači, koji ja ovde imam, jeste što vi sada vi zaista sada umanjujete značaj svega što je iko ikada ovde uradio za decu ili u toj oblasti. Ajde recite kada... samo iskreno. Pa evo kada tako govorite. Mogu da vas pitam. Ajde recite mi iskreno. Evo vi mi recite, molim vas. Šta vi mislite? Ovde ja postavljam pitanje. Dobro, da, možete da pitate Bojanu. Šta mislite? Da li je u Srbiji, kada pričamo o građanima naše zemlje, da li je danas veće poverenje u civilni sektor ili pre 10 godina?
Mislim da nema razlike. Mi se bavimo i tim istraživanjima i poverenje da se razumemo. Dobro, niste realni, zato što znate sami. Nije bilo veliko. Nije veliko, nije veliko ni sada, a nije bilo veliko dobro, ni pre. Okay. I toga moramo da budemo svesni. Dobro. Jedan od razloga koji do toga dovode upravo jeste, da kažem, ta jedna atmosfera linča koja se stvara još od 90-ih godina i to je jedno negativno nasleđe o tome da su nevladine organizacije izdajnici. Hoćete da me pustite, molim vas. Da su izdajnici, da su strani plaćenici i tako dalje. Ja ne dopuštam da vi kažete meni da ja nisam iskrena u tome što sam ja do sada radila za decu. To nije tačno. Dobro. I nije u redu. Zato što, znate kako, ja ne nastupam ovde iz pozicije toga da sam ja... Pa pitali ste me kako se nije okupilo. ...samohrana majka dva mala deteta pa, i da sam imala ovakve ili onakve probleme. Pa pitali probleme. Ste me kako neće. Ja ću okupiti još 300.000 ljudi, rekao sam vam nije za sljedeću. Nije sporno. I to je u redu. I vi ste zaista mnogo učinili na toj temi. Evo, moramo... I sa onim prvim izmenama zakona 2015. i sa Amber Alert sistemom i tako dalje. I ništa od toga nije sporno. Ali, znate kako, sporno je da ako vi prosto na ovaj način ne možete da razgovarate sa drugima koji o tome drugačije misle, to onda i ne vidite da je to problem, to je meni spoj. Pa ne možete pričati, znači razgovaram sa svima, nemojte mi sada stavljati nešto što nije, niti sam nasilnik, niti... Da privodimo kraj ovaj razgovor, evo na kraju za vas pitanje, Bojana, verujete li da će ova inicijativa naići na bilo kakav odziv? Ne verujem, da budem iskreno, ne verujem. Prosto negde, mi smo negde videli našu odgovornost za to, s obzirom da postoji mogućnost u pravnom sistemu da to podnesemo. Tako da sigurno verujem da Ustavni sud neće se o tome izjasniti pozitivno, jer prosto atmosfera je ovde takva. Mi trenutno imamo okolnosti u društvu koje su dovele do toga da ta jedna vrsta kaznenog populizma, odnosno linčovanja po bilo kom osnovu, prosto bude nešto što je light motiv i ovde je raspoloženje ljudi tako da bi se verovatno vrlo lako i smrtna kazna mogla vratiti u krivično zakonodavstvo. Sad mi to navacite, jel? I tako dalje. Sad dođete do smrtne kazne, da. Pa ne, ali pa prvi se... Samo moramo završiti, moram da kažem. Ne govorim zato što sam ja ovde neka proračita. Moram nešto da vas pitam još. Da li mislite da je trebalo pooštriti kaznenu politiku upravo za ova dela koja su navedena? Mislim da kaznena politika, pooštravanje kaznene politike samo po sebi neće promeniti ništa. Ne, da li je trebalo? Pitanje koje ja želim da postavim svima ovde, znači od trenutka kada je usvojen ovaj zakon od 1. decembra, da li se iko kao roditelj osjeća bezbednije ili misli da su njegova deca bezbednija zbog toga što sada imamo kaznu doživotnog zatvora. Bojana, da ste vi sada otešli? Ne, nisam otešla, već to je pitanje. Tema, ja se izvinjam, morat ćemo da završimo. Mislim da to je nešto što dobro, neće dovesti do da li ja sad mogu bolje? Okay. Prvo da kažem još jedno, nisam nasilnik, mogu sa svakom organizacijom da razgovaram i nemam apsolutno taj problem. Podržavam, rekao sam, sve organizacije koje su podneli žalbu Ustavnom sudu i sa tim nemam problem. Rekao sam da ovo nije jednostavno u redu vezano za Centar za prava deteta. Što se tiče same inicijative, siguran sam da će Ustavni sud potvrditi doživotnu kaznu zatvora bez mogućnosti uslovnog otpusta i ponavljam još jednom, mene su ove organizacije više linčovali nego što sam ja jednom rečenicom prozvao. Tačno. Znači, pogledajte samo vi na Twitteru. Znači, ako ja nešto to kažem, to se sve organizacije sati mene napadnu. Tako da, nije to baš tako kako ove organizacije pričaju, ali ponavljam još jednom, podržavam ih sve, izuzetno poštujem i neka nastave ono što radim. Ja moram da kažem, niko nije imao problem sa vama, niti vas je linčovao i sve vreme mi ovdje imamo problem sa državom. Hvala vam što ste odvojili vreme za N1. Bilo je ovo tema dana. Vi ostanite uz nas.